Zdravo svima, dobrodošli u moj još jedan novi video gde ponovo spremam nešto pre svega brzo, mislim da je i zdravo, bar delimično. U svakom slučaju ono što je potrebno u ovom odnosno u mojoj varijanti jeste karfiol, boranija kao i mladi krompirići. Sve je to bilo domaće iz bašte, tako da gledala sam da iskoristim i gledam da iskoristim sve to što imam i da spremam. Krompirići su zaista iz bašte potpuno domaći, tako da njih čak nisam htjela ni da gulim jer su još uvek onako mladi. Samo sam velike krompiriće neke prepolovila da mi se brže skuvaju, odnosno sve sam to kratko barila, samo sam posolila tu vodu, a potom sam povrće posle nekih 5 minuta pošto se kuvalo prebacila u vatrostalnu činiju. Tu vatrostalnu činiju nisam prethodno podmazivala ništa. Sada ćete vidjeti šta ću dalje da radim. U svakom slučaju karfiol sam pre kuvanja onako da kažem na 3 dela prepolovila, a potom sam sada samo ovako još nožem na manje komadiće da bude onako lakše za jelo takođe isekla. I posula sam odozgo parmezanom, naravno ovo bi bilo super i sa kačkavaljem, ko voli, naravno može se sir izbeći ko ne želi. I potom sam uzela onako slaninice, par režnjeva i iseckala, opet da kažem, na neke zalogajčiće i to samo ovako odozgo pobacala. Naravno slanina ide po ukusu, ovo bi možda moglo da bude i bez uopšte bilo kakvog mesa slanine ili čak sa nekom drugom vrstom, evo vidite kako izgleda. I onda sam samo odozgo još malo polila pavlake za kuvanje, znači ništa preterano, onako tek, naravno to mora da bude malo i softnije. I to sada ide sve u zagrejanu rednu na 200 stepeni dok ne porumeni, to je otprilike najduže 20 do 30 minuta jer je povrće pre toga, kažem, kuvano, znači sad samo treba onako lepo da dobije boju, mislim da nije potrebno ni toliko vremena. Evo vidite kako izgleda kada je gotovo i potom sam odozgo, znači na gotovo jelo stavila još malo bosiljka i origana, naravno i ovde može da idu začini po želji, možda i luk ili ko šta voli. U svakom slučaju nisam to mnogo čekala da se oladi, nekih možda 5 minuta. Gledala sam da ovo jedemo dok je ovako još toplo, lepo, tako da evo vidite sad upravo serviram na tanjir i sada ćete vidjeti kako to izgleda izbliza. Zaista mnogo jedno lepo jelo, savjetujem vam obavezno da probate i naravno da mi pišete u komentarima kako se vama čini. Ovo takođe možete da pravite sa raznim vrstom povrća, kažem veoma brzo se sprema, obrok jedan sa puno pre svega povrća vam je na stolu i nema izgovora da nema vremena za kuvanje. Tako da bi to bilo sve što se tiče od mene za ovaj video. Mi se uskoro vidimo u nekom novom, a ja vas sve dotle puno ljubim.